Htio bih da podelim nešto sa vama što sam nedavno saznao. Ja sam učestvovao u jednoj diskusiji međunarodnoj o kvalitetu našeg znanja, o tome kako funkcionišu univerziteti, kako funkcioniše obrazovanje. I u toj diskusiji sam zastupao stav da ljudi koji obrazuju druge ljude moraju pre svega da obrazuju sebe i da to čine konstantno, odnosno da postoji razlika između univerzitetskog profesora i menadžera u prodavnici. Dakle, zadatak menadžera u prodavnici je da obezbedi da kad uđete u samoposlugu da imate sve ono što se kupuje. Dakle, što vam treba i da to bude dovoljno kvaliteta i odgovarajuće cene da možete da zadovoljite svoje potrebe. A zadatak univerzitetskog profesora je da ljude nauči da misle. Dakle, mi ne učimo decu, odnosno studente, da budu eksperti. Mi ih učimo, vaspitavamo ih da nauče da misle i da sami sebe obrazuju. Što znači da kad kažete obrazovan čovjek, to je onda čovjek koji ima određene znanja, određenoj struci, ali koji je pre svega obrazovan u smislu da kad ta znanja postanu neadekvatna, kao što se danas često dešava zbog ovih različitih promena i rapidnog razvoja u svim oblastima, da onda taj čovjek ima dovoljno kulture, širine, svesti, zrelosti da sam sebe obrazuje da uhvati korak. Dakle, mi proizvodimo slobodne ljude, obrazovane ljude koji posjeduju kulturu i jedno znanje, fundamentalno znanje koje im omogućava da se adaptiraju i ako žele da promene sutra posao. Je li tako? A za razliku od tog obrazovanja, mi danas imamo, pogotovo na zapadnim tim univerzitetima, čija se kultura prenosi i na druge delove sveta, jedno rušenje obrazovne kulture i pretvaranje univerziteta u firme, privatne firme. To su firme u kojima se ljudi više ne obrazuju da budu slobodni, kulturni građani koji mogu sami sebe da nauče nove veštine, nego se obrazuju da budu istrenirani robovi u jednoj određenoj uskoj oblasti, koji nemaju nikakvu drugu širinu obrazovanja. I vi danas imate profesore na zapadnim univerzitetima, profesora, jel tako, koji imaju rane 40. godine, on je redovni profesor, kad je prepostao, koji, recimo, se bave nekakvim eksperimentalnim oblastima ili tehničkim oblastima, ali kad s njima razgovarate, taj čovjek ne zna da sastavi rečenicu. On ne zna da, on ne možete s njim da razgovarate kao da nije završio ni osnovnu školu. A on je odličan u tome što radi. Dakle, on je rob koji je ekspert u jedne stvari koje radi, ali on nije obrazovan čovjek. On je ono što bi Amerikanci rekli redneck, primitivac. I toga imate koliko hoćete. To je bila teza, o tome smo raspravljali. I jedan od ključnih momenta toga je bila moja tvrdnja da univerziteti ne bi trebalo da zapošljavaju ljude koji imaju više od 10 objavljenih radova godišnje. Zato što ako neko ko predaje na univerzitetu i čita, i radi, i razmišlja, i radi administraciju na tom univerzitetu, i jede, i nekad je bolestan, i mora da opere čarape, ako on svaki mesec izbacuje po jedan objavljeni rad, i to ne samo napisan, nego napisan, pa revidiran, pa recenziran, pa objavljen i tako u ritmu svakog meseca, onda on ili manijak, skriboman, ili prevarant. Jer onda on ne čita, onda on samo piše. I onda su se svi saglasili, pazite, učestvovalo nekih preko 250.000 ljudi u toj diskusiji. I oni su se saglasili da je, nažalost, situacija takva da nama danas na univerzitetima predaju ljudi koji ne čitaju, nego pišu. Mehanički pišu. A zašto? Zato što se od njih očekuje kao od onih robova, kao od onih radnika što prave cipele. A on ga meri po tome koliko je cipela napravio. I tako se danas, nažalost, na američkim univerzitetima nastavnici i naučnici mere po tome koliko su tekstova objavili. A ne kakav je kvalitet tih tekstova. Tako da je 99% tih tekstova đubre, koje niko ne čita. Znači, to izlazi, oni beleže to i kad taj tekst izađe, pazite sad, izdavači to naplaćuju. Zašto? Zato što da biste objavili novi tekst vi morate da citirate postojeće tekstove kao da pokažete da ste u toku. A kako citirate? Otvorite naslov i onda vam izdavač izbaci link koji samo možete da copy-paste da ste to čitali i tu vam izađe citat.
Ne morate čak ni da pripisujete naslov, ni autora, ni broj, kamoli da čitate tekst. I to je jedna ogromna prevara koja je dovela do toga da se danas nauka u stvari uništava. I u toj diskusiji, pazite sad sledeće, pojavljuje se jedna grupa kolega koji se bave nekakvim tehničkim naukama i prirodnim naukama, koji najotvorenije priznaju, dvojica iz Kanade, jedan iz Amerike i posle još jedan Britanac, da oni objavljuju mnogo više od 10 tekstova godišnje zato što oni ne pišu te tekstove. I sad na frapiranu reakciju nas ostalih, ali kažu, pa ja rukovodim istraživačkim timom koji ima 40 ljudi, oni svi pišu tekstove, ja sam koautor na svim tim tekstovima. I sad na pitanje, dobro, kako to misliš, šta to znači ti rukovodiš timom od 40 ljudi? Jel ti pišeš te tekstove sa njima? Ne, kaže, oni pišu tekstove, mene samo potpisuju jer ja dajem doprinos. Na pitanje kakav doprinos daješ, slušajte 3 odgovora. Docent, dakle početnik, klinac, 30 godina, iz Kanade, kaže, ja rukovodim superviziram više od 20 doktoranata. Pazite, docent supervizira više od 20 doktoranata, to se naziva vicium artis, znači profesionalna zloupotreba. Postoje međunarodno normirane granice koliko doktoranata možda superviziraš, a ako si docent, nekad je bilo zabranjeno da uopšte bilo koga superviziraš, nego je tebe trebalo da supervizira neki stariji kolega dok ti ne porasteš malo, dok ne stikneš iskustvo. A ne da ti čim si doktorirao superviziraš doktorante. Međutim, to nije ni deo problema. A mu kaže, ti doktoranti pišu svoje tekstove, ja sam na svima njima. Pa rekao, šta ti doprinosiš tim tekstom? Pa kaže, ja sam njihov rukovodilac, ja im stvaram dobru atmosferu svaki dan i toliko ih volim da je highlight of my day, da je vrhunac mog dana kad ih sretnem. Mrtav ozbiljan čovjek sa imenom i prezimenom, sa univerziteta jednog od vodećih u Kanadi. Drugi se pojavljuje sa drugog kanadskog univerziteta, kaže, on je redovni profesor, pazite, redovni profesor ima možda 40 godina. I kaže, ja imam grupu od 40 ljudi, on je neki mašinski inženjer. I kaže, oni objavljuju sve što objave, ja ne znam ni šta oni objavljuju, ali ja sam koautor na svemu tome i pazite, koristite termin I get the authorship, dakle on dobije autorstvo, zato što je on obezbedio finansiranje za taj projekt na kojem oni rade. I on se slaže da je to vredan projekt. Zamislite to. Dakle, ne, on ne dobija fusnotu gde piše hvala njemu što je pomogao da se obezbede finansije. Ne, on je autor tekstova i to gomile tekstova. Znači, on ide u shopping, sedi u kafiću, ide u teretanu, za to vreme izlaze tekstovi. On uopšte ne zna koji tekstovi izlaze, on je autor svih tih tekstova. Jednom mesečno mu šalju mail čega je sve autor, da zna, da ubaci na svoju biografiju i on na osnovu toga napreduje i tako je postao profesor sa 40 godina. Dakle, to je jedna mafijaška struktura koja je protivna svim etičkim kriterijumima. Jer postoje etički standardi koji to definišu. I vi sad imate kod nas situaciju, umesto da mi budemo pametniji i da mi ipak budemo, nismo mi baš bilo kakav narod, tako, da mi malo to, s jednu rezervu prema tome pokažemo, mi smo kao na Indija i Pakistan i oni prihvatili te modele i mi sad nekritički to merimo koliko ko ima čega, koliko je ko nekakvog manje ili više bezvrednog materijala izbacio. Ja ne želim da obezvređujem empirijski i eksperimentalni rad u kome učestvuju timovi, ali to ne znači da se to može koristiti kao okvir za akademsku prevaru. A to je nešto što je predmet ogromnih skandala, o tome se piše, zbog toga se povlače tekstovi, utvrđeno je da neko uopšte nije učestvovao na nekom poslu i nije pisao nešto potpisanje. Ovo ljudi otvoreno priznaju, znači to je do te mere, oni se uopšte ne trude da to sakriju. Tako da je obrazovanje postalo jedna prevara. I to je razlog zbog čega vi danas imate krizu univerziteta. Jer univerziteti više nisu mesta za učenje, za mudrost, za to da sretnete nekoga ko će ostaviti pečat na vas za ceo život, ko će vam biti mentor, ko će vam biti učitelj, one najlepše stvari u životu. Ne. Univerziteti su sad fabrike gde vi dođete, nauče vas da budete intelektualni radnik, to je onaj izraz kod nas, naučni radnik, ne naučnik, nego naučni radnik,
koji prepisuje, koji ne čita, koji ne radi, koji je u stvari neobrazovan i koji izbacuje gomilu materijala kao onaj mesar koji melje ono meso i izlazi mleveno meso. I za to dobija neki novac. To su nažalost postali zapadni univerziteti koji su preneli tu kulturu na veći deo sveta. I zato danas imamo krizu univerziteta i zato danas prave elite više ne uče na taj način i ne rade to na univerzitetima, nego na alternativnim obrazovnim forumima, kroz škole, kroz posebne male institute, pogledajte, Jordan Peterson je napravio svoj online univerzitet, koji je drugačiji od svega ovoga. Takvih mesta ima još i to je budućnost obrazovanja. Znači, kad već investiraš u svoje obrazovanje, onda investiraj u pravo obrazovanje. Obrazovanje slobodnog građanina koji će ti omogućiti da budeš superioran kad završiš, a ne da budeš rob koga su ubacili da proizvodi nekakvo đubre i koji na osnovu te ogromne hiperprodukcije, pazite, koje ne može da se savlada, to ne može niko da pročita, učestvuje u jednom perverznom procesu uništavanja obrazovanja i nauke. I upravo zbog toga univerziteti moraju ili da se resetuju. Govorim o ovim univerzitetima do sada rubnima, sada sve više centralnim delovima sveta, kao što je globalni jug, recimo Indija. Indija može da prelami zbog svoje ogromne mnogoljudnosti i jedne duboke duhovne tradicije, kao što to može i Kina. Oni mogu da prelome sve ovo i da vrate univerzitete na ona organična podešavanja, tako što kaže, na fabrička podešavanja, opet koristim taj informatički jezik, jel tako, gde imate pravo obrazovanje. Jer ovaj uticaj ovih zapadnih univerziteta poslednjih 10-20 godina, nažalost, to više nisu univerziteti. To su sada obrazovne istraživačke fabrike. I tu nema, zato ljudi koji osjećaju da to nije kako treba, idu na specijalizovane programe kakve nude manje grupe koje su prepoznate, koje su elitne i sa tim sertifikatima oni u stvari imaju bolje mogućnosti da žive jedan kvalitetan život, da se adaptiraju, da budu stručni, da menjaju svoje profesije, da budu zaista prepoznati kao nešto što odudara od te ogromne mase radnika, naučnih i obrazovnih radnika koji prosto reprodukuju ogromnu količinu materijala koju uopšte nisu pisali i koji nisu zasnovani na bilo kakvom ozbiljnom čitanju.